Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate debatu Reč na reč u kojoj liste koje učestvuju na izborima sučeljavaju svoje stavove o istim pitanjima. Debate Reč na reč zajednički organizuju RTS i CESID od izborne kampanje 2012. godine. Večerašnja debata prva je u nizu od četiri predviđene za ovaj izborni ciklus. Tema je život i ekonomija u Srbiji tokom pandemije. Učesnici debate su Milan Stamatović ispred liste Zdrava Srbija, Bolja Srbija. Ivan Matović ispred liste Metla 2020. Aleksandar Šešelj ispred liste Dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka. Elvira Kovač ispred liste Savez vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor. Bojan Đurić ispred liste Ujedinjena demokratska Srbija. I Slavica Đukić-Dejanović ispred liste Ivica Dačić, SPS Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma. Ja sam Zoran Stanojević i moderirat ću večerašnju debatu koju možete komentarisati na društvenim mrežama uz hashtag koji vidite na ekranu. Pravila debate su sledeća. Učesnici debate imaju po jedan minut vremena da odgovore na pitanje koje je postavio moderator i dva puta po 30 sekundi za dodatna objašnjenja, odnosno debatovanje. Učesnici će večeras odgovarati na četiri pitanja. Odgovara se po redosledu koji je utvrđen žrebom pred početak emisije. Učesnici debate mogu da govore samo ako im je moderator dao reč, ne smeju međusobno da se prekidaju, svi imaju isto vreme za odgovaranje i to vreme se mora poštovati. Prvo pitanje večeras. Ukoliko se Srbija na jesen nađe u drugom talasu epidemije, da li biste glasali za uvođenje oštrijih ili blažih mera, uključujući i zabranu kretanja od onih koje smo imali u martu i aprilu? Gospodine Stamatoviću. Za koaliciju Bolja Srbija, Zdrava Srbija, pitanje zdravlja je na prvom mestu i mi bi prvo konsultovali struku, to jeste epidemiologe. Oni treba da kažu kakve mere treba da se propišu, a sigurno to u našem programu stoji jasno da moramo prilagoditi i ekonomiji Republike Srbije, koja i bez ove pandemije do sad bila na kolenima. To su dve stvari koje treba zajedno raditi i ne treba odvojeno posmatrati. Mislim da moje mišljenje da je možda trebalo malo blaže krenuti u borbu protiv ove pandemije, a ne na ovaj način. Mislim da je naša vlada ušla nespremno i nije predvidjela sve ono što će se desiti. Mislim da sada ima dovoljno vremena, ako se desi i nešto slično, da se pripremimo na vreme, da ne bi došli u situaciju da neke mere donosimo preko kolena. Hvala, gospodine Matoviću. Ja ću iskoristiti priliku da u svoje lično ime i u ime ljudi iz Pokreta Metla da se prvo zahvalim svim zdravstvenim radnicima, lekarima, ali i ljudima koji su časno i odgovorno obavljali svoj posao u vreme pandemije, poput pekara, ljudi u proizvodnji, trgovina itd. I upravo zahvaljujući njima i merama koje su donete, Srbija je izbegla katastrofalni scenarijo. Što se tiče nekih dešavanja u budućnosti, mi ne znamo da li će se virus ponovo pojaviti, u kom vidu i kakve će mere biti. U svakom slučaju, Pokret Metla će uvek biti uz državu i građane i uvek spreman da zaštiti zdravlje svih stanovnika Srbije. Ponašamo se odgovorno, ponašali smo se odgovorno i u proteklom periodu, nismo se bavili politikanstvom, možda nismo pomogli, ali nismo ni odmogli na prvom mestu državi Srbije i njenim građanima. Gospodin Šešelj. Pre svega mi srpski radikali smatramo da pitanje mera, ukoliko bi se ovakva situacija ponovila, ne sme da bude pitanje oko kojeg bi trebali da imaju sukobljene stavove političke stranke, već bi trebalo da sledimo ono što kažu ljudi kojima je to profesija, odnosno stručnjaci iz oblasti epidemije. Mi smatramo da svi treba da prate i da poslušaju, odnosno država da primeni ono što oni po tom pitanju imaju da kažu, a ono što ne bi smeli više da dopustimo jeste neozbiljan i neodgovoran pristup koji su neki državni činovnici, odnosno iz vrha države imali prema ovoj epidemiji, prema što se ona pojavila u Srbiji. Dakle, ne smemo da dozvolimo više
da se ni podaštava, odnosno da se smejemo virusu, da šaljemo ljude u žarišta virusa na ekskurzije i da smatramo da ukoliko bude bilo potrebe da ćemo doći do te vakcine. Smatramo i nadamo se da će vakcina što pre biti pronađena. Apelujemo na državnu vlast da apeluje na građane Srbije da nemaju averziju prema vakcinaciji, a to će najbolje da uradi ukoliko se obnovi i ulaži u institut Torlak koji će opet praviti vakcine i otkloniti svaku sumnju u verodostojnost tih vakcina. Gospođo Kovač. Niko nije siguran da li će doći do drugog talasa pandemije. Ako do njega dođe, to će biti u drugoj polovini ove godine. Ali što se tiče mera, videli smo čitav niz mera. Bilo je 4 strategije od toga da treba izložiti što veći broj ljudi samom virusu do potpuno restriktivnih mera ograničavanja kretanja, karantina i tako dalje. Smatramo da izolacija, Savez vojvođanskih Mađara smatra da izolacija nije dobro rešenje. Kada pričamo o ekonomiji, ona svakako dovodi do recesije. Stoga ono što je za nas značajno je da očuvamo prosperitet zajednice i naš izborni program upravo priča o prosperitetu zajednice i onim pitanjima koji su značajni, a to su izvesnost i nada, posebno u ovim vremenima kada smo se suočili sa nezapamćenom pandemijom. Značajna je solidarnost uz fizičko distanciranje. Solidarnost između raznih generacija ljudi koji su možda izgubili posao, a i svoje zdravlje ili život. Gospodine Đurić. Prvo pitanje glasi da li bismo glasali za strože ili blaže mere. Ujedinjena demokratska Srbija se nada da ćemo na jesen, ako do epidemije dođe, biti u prilici da glasamo. U martu ove godine, kada je uvođeno vanredno stanje, Skupština, nažalost, nije imala priliku da glasa. To kažem zbog toga što mislim da smo sada, valjda, svi pametniji i da iz onoga što nam se dogodilo možemo da naučimo svašta. Možemo da naučimo to da svaka mera koja se uvodi prosto ima veće šanse za uspeh ukoliko je građanima objašnjena i kroz usta onih političara koji predstavljaju njihova politička uverenja. Mislim da mi danas još uvijek ne možemo da shvatimo razmere promene koje su se dogodile nakon pandemije COVID-19. Do jesen imamo sasvim dovoljno vremena. Ako u jednoj rečenici moram da kažem, Ujedinjena demokratska Srbija bi bila za blaže mere. Zbog toga što smo sigurni da je danas moguće naći mere koje bi zadovoljile i neke druge potrebe ljudi. Dakle, ne samo da ostanemo živi, nego da zadovoljimo i one potrebe koji su sastavni deo života. To se nije dešavalo u prethodna 3 meseca. Gospođo Đukić Dejanović. Primerene mere za slučaj drugog talasa epidemije koji bi bio verovatno u oktobru ili novembru ove godine, ako se uopšte dogodi, je možda prava formulacija onoga o čemu mi razmišljamo. Upoznali smo svojstva COVID-19, upoznali smo strukturu i veliku odgovornost našeg zdravstvenog sistema. Upoznali smo veliku disciplinovanost građana u epidemiji. Zahvaljujući tome nije bilo katastrofičnih posledica i smatramo da će mere svakako iz svih ovih iskustava koje imamo biti nešto lakše za same građane i da će struka imati mogućnost da koristeći i sopstvena iskustva drugih ponudi i vladi i građanima nešto lakši program mera. Ono što je sigurno važno to je da dugujemo veliku zahvalnost i da sa osećanjem ponosa govorimo i o našim građanima i o zdravstvenoj struci u vreme ove epidemije. Hvala. Gospodine Stamatović, 30 sekundi da reagujete na ono što ste čuli od kolega. Pa mislim da smo se svi ovde negde složili da treba biti odgovoran, da naša vlada mora malo ozbiljnije da se ponaša i da unapred pripremi sve ono što je potrebno za ovaj talas, da li će ga biti ili neće, nismo sigurni, ali činjenica je da moramo voditi računa i ekonomiji i taj ekonomski program mora da prati i sve ove mere koje će vlada propisivati ili da li će doneti. Mi možemo svi subjektivno i lično da govorimo o tome možda da se liberalizuju ili da se pojačaju ili da se pooštre, ali to sigurno moraju stručnjaci da nam kažu. Gospodin Matović. Korona je sada već polako prolazi. Da li će se javiti u nekom drugom vidu i kada, vidjet ćemo. Ono što je očigledno da je, nažalost, odnela neke živote, ali je odnela i neka radna mesta. Ono što korona nije odnela, a to je stranačko zapošljavanje, korupcija, lažne diplome i tako dalje. Korona nije odnela ni Jovanjicu, ni Krušik, ni lažni doktorate i tako dalje. To je ono na čemu...
Hvala, gospodine Šešelj. Mi pre svega se nadamo da će se pojaviti ubrzo i vakcine protiv COVID-19 i u skladu sa tim državna vlast bi trebalo da apeluje na građane da nemaju averziju prema vakcinaciji, a to će uraditi na najbolji mogući način ulaganjem u Institut Torlak, koji je nekad bio institucija svetskog renomea, a već odavno i ova i bivše vlasti od 2000. godine su ga sistematski zapostavili i zaboravili. Dakle, to je ono što treba da bude pouka iz svega ovoga i ulaganje u naše institucije na koje se najčešće i oslanjamo u vremenima krize. Hvala, gospođo Kovač. Sve mere imaju i dobre i loše strane, oko toga smo se složili. Ali opet je značajno da te mere budu pravovremene i da tačno ciljaju one koje su najugroženiji i mogu da oboljevaju. A s druge strane je značajno da opet opstane lanac snabdevanja, i o tome smo govorili, što je izuzetno značajno, socijalna zaštita i da zdravstvena zaštita bude održiva. Znači, i sada smo se tokom pandemije uplašili toga da neće izdržati ovaj pritisak. Pa nije korona prošla, ona možda ne živi fizički u nama ili nadam se da danas nije tako, ali ona je promenila ne samo naše zdravstveno stanje, promenila je način života i naše shvatanje života. I zbog toga sam malo čas govorio o tome da u eventualno drugom talasu krize moramo da pronađemo način, da se ponašamo na fleksibilniji način i da razumemo da je sadržaj života takođe bitan kao i fizički opstanak. Dakle, da ljudi koji su proveli 2 meseca sada praktično u karantinu, to su penzioneri, imaju neke druge potrebe. Da to važi za sve druge kategorije stanovništva. Gospođo Kitajević. Nismo se složili da vlada treba da bude odgovornija zbog toga što je vlada ispoljila najveći mogući stepen odgovornosti, i to na koji način. Dakle, instrukcije za sve odluke, uredbe i sva ponašanja vlade su zapravo predlagali štabovi, i to štab za zdravstvo, na čijem je čelu premijerka, gde su zapravo stručnjaci govorili šta je to najneophodnije. Mislim da će stručnjaci i za slučaj tog drugog talasa epidemije prilagoditi svoje sugestije vladi. Da zaključimo sa trećim krugom po 30 sekundi, ali ostalo je malo nedorečeno da li ste zaoštrije ili blaže mere. Gospodine Stamatović. Ja sam u svakom slučaju za blaže mere i nisam za uvođenje nekih mera ako se pozivamo na struku, ako to ima veze sa politikom. Ovde je puno bilo politikanstva u ovo vreme pandemije, tako da nije dobro slati takvu poruku kad je u pitanju zdravlje i ako se oslanjamo na neke stručnjake koji su u nekim delovima ili po nekim informacijama koje mi dobijamo i što su nam dostupne kompromitovani, onda ćemo kompromitovati i celu zdravstvenu tu politiku ili mišljenje epidemiologa, tako, ako odvedemo u tom drugom pravcu, u politiku. Gospodin Matović. Prva mera prilikom svake pojavljivanja bilo koje zarazne bolesti jeste izolacija. Da li su mere bile dobre, da li su mogle da budu bolje, da li su mogle da budu i gore, o tome sada možemo da pričamo. Što kažu, svi su generali posle bitke. Ali sigurno da mora da postoje neke mere i sada je na nama da procenimo da li će to, ako se ne daj Bože pojavi, ponovo vrati u Srbiju na jesen, da li ćemo mi primediti nešto slično i neki drugi model. Pa to nije stvar političkih stranaka, već ljudi kojima je to profesija i tako treba da bude ukoliko nam se ova situacija bude ponovila. Dakle, Srpska radikalna stranka smatra da država Srbija treba da ima primarnu spoljnopolitičku orijentaciju prema Rusiji i Kini i u skladu sa tim i u sektoru zdravstva da ostvari saradnju, da razmeni iskustva i da sarađuje i da spreči da nam se ovako nešto desi, a i kada bi se pojavili određeni lekovi, odnosno vakcina, da prva dođe do njih u saradnji sa svojim partnerima iz Rusije i Kine. Hvala. Gospodin Kovač. Kada pričamo o vojvođanskim Mađarima i o samim Vojvođanima, oni su se striktno pridržavali mera i mi smatramo da je izuzetno značajno slušati struku. Ali, kao što sam spomenula, mi nismo za strožije mere, već za solidarnost. Ono što smo možda zaboravili, što je takođe izuzetno značajno, je da opstane intenzivna nega, znači da ipak budemo spremni za neku mogućnost drugog talasa, ali i suživot uskoro onu je nešto na što moramo da se priviknemo. Svakako za blaže mere, ako je to pitanje. Mi smo danas živi zahvaljujući grupi od
desetak epidemiologa i nekoliko hiljada lekara, da to uprostim. Ali sledeći odgovor na eventualnu krizu ne može da bude i ne sme da bude samo stav epidemiologa. Dakle, još jednom to ponavljam. Mi moramo da nađemo način kako će ljudi ići u prodavnice i normalno živeti na normalan način sada kad imamo ovo iskustvo. Moramo da razumemo da je sastavni deo života da i ljudi koji imaju kućne ljubimce moraju da šetaju kućne ljubimce. Ništa od toga više nije neozbiljna tema. Sve je to suština života o kome govorim. Struka već sada kaže da iako bude drugog talasa, da će sama epidemija imati blaži karakter. Prema tome, zaočekivati je da ćemo imati i predložene blaže mere. No, potpuno se slažem da sva iskustva, i pozitivna i negativna, iz ove epidemije treba ne samo struka, dakle, epidemiolozi, virusolozi, bakteriolozi, infektolozi da nam šalju, nego da svako mora imati svoj stepen odgovornosti. Apelujem posebno na jedinice lokalne samouprave gde će eventualno biti žarište, jer tu se odvija i život i bolest. Hvala toliko o prvom pitanju. Sledeće pitanje je, treba li hitno povećati budžetska izdvajanja za zdravstvo i kako biste to sproveli? Da li uzimanjem od drugih korisnika rebalansom postojećeg budžeta, novim zaduživanjem države ili na neki treći način? Sad idemo sa ove strane, gospođa Đukić-Dejanović je prva. Da, količina novca koja je namenjena zdravstvu, koliko god da je velika, nikada nije dovoljna. Ali ova epidemija je zapravo pokazala da distribucija sredstava mora biti u skladu sa nekim prioritetima. Ono što zovemo javnim zdravljem, primarnom prevencijom, rad domova zdravlja, podizanje zdravstvene kulture prosečnog, običnog čoveka u situacijama epidemije, to su svi segmenti koji treba da budu prioritetno stimulisani i finansijski. Prema tome, maksimalna količina novca jeste bitna, što je veća sigurno, to je bolje, ali morat ćemo malo da se okrenemo ka domovima zdravlja, institucijama za javno zdravlje, stručnjacima koji rade u njima i očigledno država je već u tom smeru krenula. Ljudski resurs, dakle kadrovi u zdravstvu su povećani i to je bio vrlo, vrlo značajan segment popravljanja opšte slike kod nas, a podizanje zdravstvene kulture i više rada na svakom čoveku da zna više o infekciji takođe je važno. Gospodine Đurić. Svakako da je potrebno povećati sredstva za finansiranje zdravstvenog sistema. On danas nije jeftin. Kad govorimo da li država treba da poveća sredstva, zapravo to je novac svih građana. On košta oko 2,5 milijarde evra svake godine, ne računajući značajne delove onih sredstava koji su vezane za Republički fond za zdravstveno osiguranje. I ova kriza je pokazala da u redovnom sistemu mi ne možemo da obezbedimo dodatne sredstva za ovakve situacije. Nadamo se da se one neće dešavati, ali postoji nekoliko drugih stvari u koje je potrebno ulagati. Dakle, stvaranje uslova da visoko obrazovani lekari, ali i drugo medicinsko osoblje ostaje u većoj meri u zemlji je prevashodni nacionalni interes Srbije u ovom trenutku i Ujedinjena demokratska Srbija insistira na tome. Pitali ste da li je novac moguće obezbeđivati iz sadašnjeg budžeta tako što se nekome uzme. Ima mnogo razdela budžeta Srbije sa kojih je moguće uzimati. Ali mislim da je sada trenutak da mi odredimo šta su naši prioriteti. Ja bih rekao da u ovoj situaciji, na primjer, nije prioritet nacionalni stadion, nego ulaganje u zdravstvo. Hvala, gospođo Kovač. Kada govorimo o zdravstvu i o situaciji u programu Saveza vojvođanskih Mađara stoji da je svakako neophodno ulagati u rekonstrukciju i obnovu kako specijalizovanih, tako i opštih bolnica i domova zdravlja, naravno obezbediti terapijsku i dijagnostičku opremu. Ali pored toga, nezamenjiv faktor je upravo ljudski resurs, što bi se Vojvodini reklo gospodin doktor i medicinari, i upravo u ovom periodu se dokazao njihov značaj i njihova nezamenjivost i mi im se zaista zahvaljujemo. Ne bih imali i mislim da nema potrebe odgovoriti direktno na pitanje od koga uzeti da bi se dalo za zdravstvo. Mislim, kada bi imali zdraviju ekonomiju i bolju ekonomiju, onda bi naravno bili i zdraviji ljudi. A kada bi javno zdravlje bilo na višem nivou, to bi dovelo do ekonomskog prosperiteta. Tako da treba zajednički razmišljati o tim pitanjima. Pa pre svega treba vidjeti šta je sa onih 20% za kojih i sam predsjednik Republike rekao da ni ne zna gde odlazi, koje su upućene na zdravstvo. Dakle, prvo se treba obračunati sa korupcijom u zdravstvu, pa onda vidjeti gde još može da se tu uloži. Dakle, ulaganje u zdravstvo nije ulaganje samo u objekte, već je ulaganje u ljude. Podizanje plata za 10% svakako je dobra mera, ali ona nije dovoljna. Treba vidjeti da bude specijalizacija dostupnija.
da se reguliša dežurstva i noćni sati i da se poveća životni standard lekara. I to je mnogo važnije nego prebrojavanje mokrih čvorova u objektima za medicinsku namenu. Takođe, smatramo da je pitanje prvog prioriteta osnivanje klinike za lečenje retkih bolesti, kako bi se deca i ostali građani Srbije koje boluju od takvih bolesti lečili u Srbiji, kako ne bi više morali da ih lečimo SMS porukama, kako ne bi izdvajali ogroman novac za to. Ta klinika bi bila samoodrživa zato što bi bila otvorena za pacijente iz regiona, iz ostatka Evrope i to bi bio jedan odgovoran potez i Srpska radikalna stranka smatra da je to pitanje od prvog prioriteta. Hvala, gospodine Matoviću. Posle korone, uvideli smo da smo, osim toga što smo prilično stara nacija, prepoznali da imamo veliki broj kasno otkrivenih i nelečenih hroničnih bolesnika koji svakako spadaju u najrizičniju grupu kod ovakve pandemije. Ono što je sigurno da je fond za zdravstvo, odnosno sredstva koje zdravstvo raspolaže, je veliki i da se svakako mogu uvećati nekim racionalnijim pristupom i korišćenjem, ali i sprečavanjem korupcije koje imaju u zdravstvu, poput nameštenih tendera i poput nameštenih javnih nabavki. Sigurno da moram ulagati, to se sada videlo, i u zdravstvene ustanove, i u primarnu zdravstvenu zaštitu, i u preventivnu zdravstvenu zaštitu, ali da tu možemo popraviti sliku tako što ćemo i privatne lekare uvesti u fond zdravstvenog osiguranja, gde će građani moći bukvalno da svoje sredstva koriste u privatnim ordinacijama, gde će ostvariti najveći broj usluga koje mogu i u državnim ustanovama. Zdrava Srbija i bolja Srbija u svom programu su jasno i decidno ustanovili program gde se zalažemo za uspostavljanje sistema. Mi danas imamo u Srbiji pojavu da su sve državne institucije negde razorene ili devastirane i u oblasti zdravstva mora se uspostaviti sistem koji će da funkcioniše od najniže jedinice, to je mesna zajednica, pa opština, pa okrug, pa republika. Mi imamo sada to sve iskidano. Ima ljudi bolesnih i, kako gospođa Đukić kaže, i na lokalnom nivou, ali vi imate godinama, zatvarani su i racionalizacija je sprovođena na račun malih opština gde se zatvaraju seoske ambulante, gde se zatvaraju domovi zdravlja. Zdravstveni centri imaju blokirane račune po 5-6 godina, rade u veoma teškim uslovima i logično da se zalažemo za odvajanje što više sredstava, ali za uspostavljanje sistema. Samo da podsjetim, pitanje je bilo, treba li zdravstvu više pare, gde te pare naći? Pa sad dopunite, gospođo. Republički fond za zdravstveno osiguranje je banka u zdravstvu. Iz naših doprinosa, plata i penzija svi mi izdvajamo za zdravstvo. I kolika suma novca treba da bude zavisi i od toga kakav je naš standard. Ali ono što je sigurno, to je da ta reforma Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje jeste jedan korak o kome mi razmišljamo i čim ekonomski budemo još jači treba da idemo, s tim da se čoveku obezbedi potpuno besplatno zdravstvo za slučaj njegove ugroženosti. Zdravstvo mora biti stručno i besplatno za svakog čoveka u Srbiji. Hajde da jednom konačno kažemo tu, ja bih rekao, veliku istinu. Dakle, mi plaćamo doprinose koji odlaze u Republički fond zdravstvenog osiguranja. On finansira koliko može. Pored toga, ljudi danas već gotovo 20 godina značajan deo svoje zdravstvene zaštite plaćaju tako što odlaze kod privatnika. Ta dva sistema paralelno funkcionišu. Na kraju cenu plaćaju građani. Nismo još našli model da ih integrišemo. Ako treba novca, treba za nekoliko stvari. Za pomoć najstarijima koji su bili ugroženi, za pomoć mladima i deci i za promociju vakcinacije. Vakcinišite, to je možda ključna poruka u ovom trenutku. Naravno, zdravstvena zaštita treba da bude pristupačna svima bez obzira gde oni žive i potrebno je više ulagati u zdravstvo, s tim da bih se ponovo vratila na kadrove uz poštovanje doktora medicinskog osoblja. Opet mislim da kada govorimo o ulaganjima i rekonstrukciji, značajno je spomenuti da je dobro što je završena, na primjer, rekonstrukcija bolnice u Pančevu, pa je ona mogla da postane COVID bolnica, rekonstrukcija kliničkog centra, bolnica u Somboru, Subotici i Senti. Hvala. Dakle, naravno, prvo da je potrebno ulagati više u zdravstvo, ali pre svega se treba obračunati sa korupcijom u zdravstvu. Dakle, da rešimo problem koji već postoji, onda da vidimo gde možemo novac da uložimo. Karakteristika ove vlasti, ali i nekih drugih od 2000. godine, jeste da se sete sudbine zdravstva ili nekih drugih sektora, tek kada se
veliki problemi u tim sektorima pojave. I to je razmišljanje koje pre svega treba da se promeni. Treba da se ulaže u ljude i kad završe medicinske fakultete i u medicinsko osoblje, odnosno tehničare, i da krene da se plaća i volontiranje i da bude i dostupna specijalizacija, kao i sve drugo. Gospodin Matović. Svakako da je ima sredstava da ih možemo naći. Taj fond je i onako dovoljno veliki, ali ja ću se saglasiti sa kolegom koji je već predložio da ne moramo da imamo nacionalni stadion koji će građane Srbije koštati negde oko 200 miliona evra. Ne moramo da imamo ni autoput Velika Albanija, Niš, Priština, Tirana, Drač. Od tih sredstava možemo da izgradimo nove bolnice, možemo da obezbedimo uslove i što je najbitnije da zdravstvenim radnicima povećamo plate. Mislim da mi ne treba nešto da izmišljamo novo, samo treba da primenimo taj skandinavski model da se ulaže ogromna sredstva u preventivu. Preventiva počinje, rekao sam, od lokala. Ne možemo svi očekivati da se cela Srbija može lečiti u Beogradu, gde su veliki pritisci, već moramo to raditi i u malim sredinama preko, rekao sam, seoskih ambulanti, preko domova zdravlja, preko zdravstvenih centara, koji moramo naći za njih sredstava da se uloži, znači, u opremu i da se sačuvaju i medicinske sestre i lekari. Zaključno. Državno zdravstvo zapravo treba da budu egal, ali i u pogledu prava i obaveza. Dakle, kao što tražimo da tehnički, kadrovski, svi drugi uslovi u privatnom zdravstvu budu upodobljeni određenim standardima, tako moramo očekivati da privatno zdravstvo i u zdravstveno katastrofičnim situacijama participira i moramo napraviti model za to. I vratila bi se na to da reforma zdravstvenog osiguranja mora biti takva da čovek koji je u Srbiji, građanin Srbije, mora znati da o njemu brine i privatno i državno zdravstvo podjednako. Naravno da ljudi moraju da znaju da o njima brine na podjednak način i privatno i državno zdravstvo. Ja nemam nikakvu dilemu da profesionalci, lekari koji radi u jednom i u drugom sistemu to rade na najbolji mogući način. Mogu i lično da posvedočim, ja imam malu bebu od 4,5 meseca, ona je vakcinisana tokom korone u privatnom sistemu zbog toga što to iz određenih razloga nije bilo moguće. U državnom ti svi ljudi su divni. Ali ono što mi moramo da ponudimo i jednima i drugima je, dakle, kada reformišemo fond, da on u krajnjoj instanci zapravo građanima može da plati jednu i drugu vrstu zdravstvene zaštite prema potrebama u tom trenutku. Gospodin Kovač. Ja bih dopunila to o čemu sam počela da govorim, da kada pametno raspoređujemo postojeći novac i ulažemo u sve bolnice, onda ćemo doći do toga da građanima, bez obzira gde žive, kvalitetna zdravstvena zaštita bude pristupačna. Spomenute bolnice i njihova obnova se očekuje već sledeće godine, dokumentacija je završena, tako da se već sada ozbiljno radi na tome. Hvala. Pre svega, ambulanta u svakom selu Srbije jeste uslov da bi ljudi ostali da žive na selu. Takođe, i briga o ljudima, odnosno mladim lekarima ili medicinskim tehničarima koji su na spisku Nacionalne službe za zapošljavanje. Ljude treba stimulisati da ostanu da žive i rade u Srbiji i voditi računa o njihovom životnom standardu. Ali prioritet svih prioriteta treba da bude osnivanje klinike za lečenje retkih bolesti u Srbiji, koja bi bila samo isplativa i koja bi na dugi rok rešila naše probleme i lečenje porukama, odnosno SMS porukama, u inostranstvu često terapije, odnosno operacije koje su preskupe. Sve ovo što smo pričali o povećanju fonda i povećanju u krajnjem slučaju plata neće imati svrhu ako ne budemo imali dovoljno kadrova u zdravstvu. Naime, u proteklom periodu svedoci smo da veliki broj zdravstvenih radnika, kako lekara, tako i medicinskih tehničara, odlaze da rade u zapadnim zemljama, u Nemačkoj, Norveškoj i tako dalje. A uzrok toga nije samo ekonomska situacija. Radi se o stranačkom zapošljavanju, gde se ljudi ucenjuju da imaju odgovarajuću stranačku knjižicu, a ne diplomu. Gospodine Stamatoviću. Zdrava Srbija, bolja Srbija imaju konkretan program kako doći do novca. Ovde se postavlja osnovno pitanje kako odvojiti taj novac za ulaganje u zdravstvenu zaštitu. Mi predlažemo da se donese suštinski zakon za ispitivanje porekla imovine, gde bi se ta nelegalno stečena imovina političarima prvo uzela i vratila, koji su obogatili na zakonu o javnim nabavkama. Ta dva zakona moramo upodobiti i izmeniti tako da na javnim nabavkama može ogroman novac da se uštedi i da zaživi u Srbiji ktitorstvo, jer ga danas nema. Hvala. Sledeće pitanje
i krenut ćemo sa ove strane. Treba li država da stimuliše poslodavce da ne otpuštaju radnike zbog krize izazvane pandemijom i do koje granice? Gospodine Stamatović. U svakom slučaju država treba da stimuliše, jer sigurno ni jedan poslodavac nije srećan ako mora da otpusti zaposlene i svoje kompanije, ali moraju prvo da se uspostave jasna pravila, da budu tržišna ekonomija i da budu pravila ista za sve. Ne možete nekoga putem politike favorizovati ili obezbediti neke povoljnije uslove gde poslujemo u neravnopravnim uslovima, gde država mora malo da se više umeša, jer slobodno tržište u ovako ranjivoj demokratiji kakva je danas Srbija sigurno nije dobro i pokazali se kroz ove zakone koji su doneti u zadnjih možda 10-15 godina, po 200 zakona je donošeno u mandatu jedne vlade i to ne može sve da se primeni, već se moraju sigurno popraviti ti tržišni uslovi i država mora da zaštiti one privrednike koji su pretrpeli ovde najveću štetu, a to je turizam, to je ugostiteljstvo, prevoznici i hotelijeri. Gospodine Matoviću. Mere koje je donela vlada Srbije kao pomoć privrednicima, ali i zaposlenima koji rade u tim firmama, jer je sprečila da ti ljudi dobiju otkaz, nisu dobre u smislu da je država uplatila neselektivno svim firmama. Nisu svi privrednici oštećeni tokom vanrednog stanja i korone, čak su neki radili i bolje poput trgovina i IT sektora, na primjer, koji nije osetio posledice vanrednog stanja. Sa druge strane, najviše su pogođeni i oštećeni mali privrednici, usluge, frizerski saloni, restorani, kafići, ali i turizam. Hoteli nisu radili, a ne prodavnice. Prodavnice su imale, marketi, veliki lanci su imali do 3, 4, 5 puta veći promet. Prodavnice boje i lakova su takođe imali par puta veći promet. Znači, nije potrebno uplaćivati novac svima, potrebno je da se možda i više pomogne ljudima koji su pretrpeli najveću štetu tokom vanrednog stanja. Pre svega, neki su dobili stimulanse samo da dođu da posluju u Srbiji, kakvi su takozvani strani investitori. 750 miliona evra je cifra koju vlada Republike Srbije svake godine daje na program subvencija. Dakle, stranci koji dolaze da posluju u Srbiju dobiju 10, 15, 20, nekad i 73 hiljade evra po radnom mestu da bi došli ovde samo da posluju. Domaći privrednici često na to sve nemaju pravo, a sad u ovakvoj situaciji, odnosno epidemiji koronavirusa, mogli smo da vidimo da upravo ti koji su dobili najveće subvencije od Srbije su imali najviše otpuštenih radnika. Ne sme da se pravi diskriminacija između domaćih i stranih privrednika ili ukoliko se pravi treba da bude u korist domaćih privrednika, zato što će oni ostati da posluju ovde, neće podsticaje da je iznesu iz ove zemlje kada im prođe interesovanje i ekstra profit. Dakle, to je ono na čemu treba da se insistira. Mi smo, došli smo do toga da neko ko je dobio subvencije, 10, 15 ili više hiljada evra, ne mora da vodi račun o tome koliko će imati zaposlenih radnika, a država Srbija mora da mu isplati 3 minimalne plate. Hvala, gospođo Kovač. Sve ili bar većina zemalja donela program ekonomskog oporavka, samim tim i Srbija. Značajno je dići ekonomiju. Potrebno je fokusirati se na dve stvari. Naravno, potrebno je finansirati opstanak radnih mesta da ljudi ne bi ostali na ulici, ali isto tako pomoći privrednicima. Srednja i mala preduzeća su naravno najugroženija. Oni bi očekivali nešto kao nepovratna sredstva, kažu da ne mogu više da otplate ni kredite, ali svakako je značajna uplata i tog minimalca i da su sačuvana radna mesta, neophodno bi bilo ovu meru produžiti. Izuzetno je značajno da se razmišlja o svima. Mi ovde još nismo ni razgovarali o meri, možda da malo otvorimo debatu, od 100 evra svakom punoletnom građaninu, što Savez vojvođanskih Mađara podržava i svakako povećava potražnju. Hvala, gospodine Đuriću. Probajte da zamislite Srbiju u kojoj se pojavljuje dobra vest, gde neko ko je privatnik kaže vodim firmu, a država me ne sapliće. Kada tog saplitanja ne bi bilo gotovo na svakom koraku, koji je vrlo često izgleda tako da se gaji jedna vrsta nepoverenja prema privatnicima koji su kičma ekonomije ove zemlje, onda bi ove neke druge direktne mere pomoći ili subvencija bile možda i manje važno i manje potrebno. Niko u ovoj krizi nije želeo da ne radi, od privatnika pre svega, kao ni od ljudi koji su zaposleni u javnom sektoru. Takva je bila situacija. Neke od mera koje su usvojene
jesu bile dobre. Ono što je najvažnije u narednom periodu je da se skine neka druga vrsta tereta koja stoji na putu tim ljudima da bi mogli normalno da rade. Kad kažete poslodavcima, to zapravo znači da je to pomoć i onima koji, ne samo onima koji vode firme, nego i onima koji kod njih rade. To što su prodavnice bile pune, kako je rečeno, ili što su neki drugi sektori doživali ekspanziju, nije rezultat nikakve crne berze. To je rezultat toga da su ti ljudi pronašli snage da u tim okolnostima bolje posluju. Oni ne smiju da budu kažnjeni zbog toga. Da, poslodavac i država zapravo treba da imaju jedan partnerski odnos i zapravo štab koji se bavio ekonomskim pitanjima od samog početka epidemije je i tekako usmerio pažnju na taj segment. Poslodavac treba da bude stimulisan od države i nekako mi se čini da se sve manje i manje sapliće, ali ono što jeste činjenica, mi imamo nekoliko kategorija i poslodavaca. Jedni u tom partnerstvu vide šansu da uposlenom bude bolje, pa da taj uposleni, ako je roditelj, može lakše da uskladi rad i roditeljstvo. A drugi zaista imaju profit kao dominantan cilj. Dakle, ono što bismo morali, na čemu bismo morali da radimo, to je da prosto sam poslodavac, a negde je i država poslodavac, vidi čoveka koji je uposlen kao neko ko treba da bude zadovoljan da bi imao efekat rada što je moguće bolji i da bi se to naravno odrazilo na sve ekonomske parametre koje ćemo i tekako analizirati u narednih 6 meseci i godinu dana. Da, gospodine Stamatoviću, malo preciznije, znači do koje granice država treba da pomaže poslodavce da ne bi otpuštali? Država ne treba mnogo da se meša, ona treba da stvori uslove i ambijent za privređivanje i sve ovo što radi to su kratkoročne mere, to je populizam, ne znam, 100 evra da date sad nekome. Znači imate prebogate ljude danas u Srbiji koji ima tih 100 evra ne znači ništa. Imate siromašne ljude i ogromna rasvodljavanja kojima je to tih 100 evra kao kuća. Tako da mi moramo da radimo na tome da zaštitimo nacionalnu ekonomiju. Mi smo jedina država u svetu koja nema službu za zaštitu nacionalne ekonomije. Gospodine Matoviću. Ovde se ne radi o kažnjavanju i o nagrađivanju pojedinih privrednih subjekata. Ovde se radi o tome da li je nekom potrebna pomoć ili ne. Radi se i o tome, ovo što je sad kolega Stamatović pomenuo, da li je nekom potrebno 100 evra ili ne. Znači, država je morala ciljano da usmeri i da pomogne onim privrednicima kojima je pomoć neophodna. Ako je iko kažnjen, to su naši poljoprivrednici, a videli smo da u toku pandemije nismo bili gladni, da smo imali dovoljno i hrane i brašna i tako dalje. Pre svega treba redefinisati program subvencija. Dakle, ogroman novac koji se daje isključivo strancima treba da bude upućen na domaće privrednike, dakle mikro, male i srednje preduzeće. To bi bilo odgovorno sa strane države, jer ukoliko srpski privrednici ne mogu da budu konkurentni u Srbiji, onda oni ne mogu da budu konkurentni nigde. Takođe, imali smo situaciju da strani investitori su masovno u svojim pogonima terali radnike da se odriču tih 100 evra i terali su ih čak i da medicinsku zaštitnu opremu kupuju od svog novca. Dakle, to je nečuveno, pogotovo imajući u vidu koliko su oni novca dobili baš od tih građana. Hvala, gospođo Hoč. Konkretnije možemo da pričamo i na primjer o nekim primjerima iz Evropske unije, jer potrebno je da Srbija prati strategiju Evropske unije. Jedan od najboljih svetskih primjera je takozvani Kurzarbeit Nemačke, koji bi značio da poslodavac može da skrati radno vreme, a do punog prihoda država plaća prihode radnicima koji na taj način ne ostaju bez posla, a opet ne opterećuju ni poslodavca. Hvala, gospodine Đuriću. Odlično što je Elvira pomenula Evropsku uniju. Tamo možemo da nađemo i primere, ali tamo možemo da nađemo i dodatna sredstva kojima bismo mogli da pomognemo domaću ekonomiju. Prečesto se ovde ponašamo kao da je Srbija neko izolovano ostrvo i mi sada, nakon krize, treba samo da izmerimo koliko para imamo. Hrvatska će dobiti 7 milijardi evra. Skoro godišnji budžet Srbije za pomoć svojoj privredi. Mi ne možemo da računamo na ta sredstva. Pa ja bih rekao da je možda najbolji način da se pomogne privredi da Srbija insistira na putu evropskih integracija i evropske saradnje. Država i tekako već vodi računa o posebno senzitivnim kategorijama. Složit ćemo se da su to trudnice, trudnička bolovanja, samo mesec dana plaća poslodavac, a sve ostalo vreme vezano za negu deteta i za period trudnoće plaća država u punom iznosu. Čitav niz finansijskih mera.
usmeren najsenzitivnijim kategorijama našeg stanovništva, već počinje da funkcioniše i slažem se da moramo raditi na tome da identifikujemo i ostale grupe na koje treba senzitivno da se usmeri svaki dinar. Gospodine Stamatoviću, da zaključimo na ovo pitanje. Ako je veća debata da se ne složimo po pitanju Evropske unije, apsolutno smo ovdje imali primjer da vidimo po pitanju pandemije koliko je Evropska unija zatvorila se u svoje nacionalne okvire i prvo je razmišljala o svojim građanima, ko je prvi osjetio taj teret, naših gastarbajteri koji su morali da se vrate u domovinu i da traže ovdje zaštitu i da potraže ovdje spas od pandemije. Tako da je to primjer jedan gdje ne moramo da hrlimo u Evropsku uniju, jer Evropska unija nama neće pomoći i da se jedno manjamo tih donacija Evropske unije ili skupih kredita MMF-a. Gospodine Matoviću. Ja ću se vratiti na ugroženi deo privrede i oni koji su oštećeni, u ovom slučaju u stvari na poljoprivredu, gde su naši poljoprivrednici bez gotovo ikakvih pomoći i subvencije od strane države ponovo ostali u istom statusu, a da su upravo oni podneli podjednako teret kao i svi ostali. Poljoprivrednici u vreme vanrednog stanja nisu mogli da zasaju svoje oranice kako treba, nisu imali gde da prodaju poljoprivredne proizvode, a država je opet zaboravila na njih. Dakle, Evropska unija je zabranila izvoz medicinske opreme i lekova i drugih stvari van granice Evropske unije tokom ove epidemije. To je dosta pokazalo šta ona misli o nama. Pred svakim većim izazovom, kakav je, na primjer, migrantska kriza ili pandemija koronavirusa, pokazalo se da je Evropska unija tigar od papira, koja nije u stanju da pomogne svojim zemljama članicama, čak ni Italiji, gde su Italijani skidali masovno zastave Evropske unije, a Italija je osnivač Evropske unije. Dakle, oslanjanje na Evropsku uniju za zemlje poput Srbije bilo bi krajnje naivno i infantilno i to ne bi smeli da dozvolimo. Gospodine Kovač. I Savez vojvođanskih Mađara je svakako za što brže učlanjenje Republike Srbije u Evropsku uniju. I Evropska unija nam je pomogla u prethodnom periodu. Na desetine miliona evra smo dobili, na primjer, i za konkretno pitanje o kome razgovaramo, za očuvanje radnih mesta i za pomoć malim i srednjim preduzećima. Radi se na tome da se i Srbija pridruži Fondu solidarnosti. Znači, govorimo o izuzetno velikom novcu o kome možda nismo dovoljno informisani. Da ponovim još jednom. Hrvatska, koja je gotovo upola manje država od Srbije, će dobiti 7 milijardi evra iz evropskih fondova zbog toga što je članica Evropske unije. Srbija danas to ne može da dobije zbog toga što nije članica Evropske unije. Mi smo 30 godina izgubili na tom putu pravljenjem pogrešnih političkih koraka. Za ljude koji se bave ekonomijom u Srbiji, to je važno. Neću se raspravljati o tome da li je bolja Rusija ili Evropska unija. Ovi ljudi koji su se danas vratili u Srbiju, nažalost zbog korone, nisu radili u Rusiji uglavnom. Radili su gotovo isključivo u zemljama Evropske unije. 85% svega što proizvedemo, izvezemo u Evropsku uniju. Ja bih rekao da je tamo naša budućnost. Najveći stepen privrednog razvoja vezan je za našu saradnju sa Evropskom unijom, a veliki broj naših ljudi koji se iz različitih razloga nalazio van granica Srbije je došao u Srbiju jer ima najveće poverenje u zdravstveni sistem. Najjednostavnije je bilo ovde lečiti se za slučaj bolesti i očigledno su pokazali da ta nit između matice i njih lično postoji onda kad je teško i onda se vraćaju u svojoj zemlji. Tako da mislim da će veliki broj tih ljudi ostati kod nas. Hvala. Četvrto pitanje, poslednje. Građanima Srbije zbog pandemije trenutno nije dozvoljeno da ulaze u neke evropske pa i susedne države. Kojim kriterijumom Srbija treba da se vodi kada zbog pandemije ograničava pravo ulaska u zemlju građanima drugih država? Idemo sa ove strane. Gospođo Đukić-Dejanović. Kriterijumi treba da budu vezani i za ličnu odgovornost svakog ko prelazi granicu i moraju biti isti za sve. Dakle, nikako ne možemo kao država sebi dozvoliti da pravimo kriterijume pojedinačno za pojedine narode i pojedine države i to oštro kritikujemo. Ali ono što jeste važno, to je da moramo imati na umu turizam, ugostiteljstvo, saobraćaj kao možda najugroženije segmente života nakon COVID-a. I moramo imati na umu činjenicu da je naša vlada već reagovala tako da je povoljne kredite planirala sa grejs periodom od 2 godine i danas smo na vladi upravo jednu takvu odluku i doneli, planirala za ove segmente i ta selektivnost mora biti takva da, dakle, ulazak u zemlju, izlazak iz zemlje treba da obezbedi razvoj upravo najugroženijih segmenata kompletnog života, pre svega privrednog života,
koji sada konstatujemo kao jednu realnost. U svakom slučaju, ne možemo biti selektivni prema pojedinim narodima i pojedinim državama. Gospodine Đuriću. Naravno da ne možemo da budemo selektivni u smislu diskriminacije, ali ako treba da postavimo listu prioriteta po kojima treba meriti i određivati kako se odnosimo prema pojedinim državama, odnosno njihovim građanima, ja mislim da prvi razlog mora da bude medicinski, mora da bude medicinska situacija u toj zemlji. Jedan od osnovnih razloga da su se zemlje zatvarale u okviru COVID krize je bilo zbog toga što su se bojale da njihovi zdravstveni sistemi neće moći da izdrže takvu vrstu pritiska. Mi imamo, koliko ja znam, već neke posebne sporazume sa nekim državama, uključujući Grčku i neke susedne zemlje. Deo toga je motivisan ekonomskim razlozima. Kada vodimo računa o svojim ekonomskim interesima, takođe takve stvari treba da imamo u prvom planu. Srbija je otvorena zemlja u ekonomskom smislu. Mnogo naših građana migrira ili putuje zbog posla i mi moramo o takvim stvarima da vodimo računa pre svega kada određujemo kako ćemo se ponašati u tom smislu. Naravno, pitanje ekonomije, turizma, ali i potrebe naših građana da putuju. To je takođe jedna od mera za saniranje pre svega psiholoških posledica pandemije, ja bih rekao. Gospođo Kovač. Kao za predstavnicu mađarske nacionalne manjine, naša domovina je Srbija, a matična zemlja Mađarska. Za nas je bilo izuzetno teško što su granice bile zatvorene i svakog dana smo se suočavali sa konkretnim životnim problemima i zahvaljujući izuzetno dobroj saradnji dve zemlje smo pokušavali da ih rešimo i neke smo uspeli da rešimo. Upravo to o čemu je gospodin Đurić govorio, neki građani, na nekoliko stotina građana Republike Srbije svakoga dana putuje i radi u Mađarskoj. Oni, njima je ovaj period bio izuzetno težak i to smo uspeli da rešimo da oni odu, rade i vrate se bez karantina. Imali smo nekoliko stotina dece koja su maturu polagali, želeli da polažu maturski ispit u Mađarskoj i to smo uspeli da rešimo. Izuzetno raduje što je konačno na bazi reciprociteta otvorena granica i za državljane Republike Srbije i Mađarske i da sa obe strane oni slobodno mogu da prelaze. Hvala. Pa pre svega kriterijum treba da bude zaštita zdravlja stanovništva, ali Srpska radikalna stranka je i pokrenula inicijativu Kupujmo domaće, za koju smatramo da treba da bude zvanična državna politika. Ovo je sada odlična prilika da se fokusiramo na sopstvene snage, da razvijamo naš turistički potencijal stimulisanjem provođenja godišnjeg odmora, letovanja, kasnije zimovanja ili đačkih ekskurzija u Srbiji, a ne u inostranstvu. Dakle, to, osim što će da zaštiti zdravlje građana Srbije, će da ima velike ekonomske benefite za našu zemlju. Mi treba da stimulišemo banjski turizam, planine, jezera, srednjovekovne manastire i tako dalje. Srbija je jedna prelepa zemlja i treba svi što pre i što bolje da je upoznamo. Druge odluke koje su donešene od zemalja iz regionu, neke su političke, neke su iz zdravstvenih razloga. A one koje su donete iz političkih razloga treba odgovoriti na politički način. A što se ostalih tiče, treba voditi računa pre svega o zdravlju stanovništva, o zdravlju građana Srbije, jer zdravlje građana jeste najviši zakon. Gospodine Matoviću. Otvaranje granica je više političko pitanje nego odluka struke, kao što je i zatvaranje granice od strane Crne Gore samo za naše državljane, odnosno za Srbe, takođe političko pitanje. Kada pričamo o ljudima koji žive u Evropskoj uniji, koji odavde odlaze, većina njih nije otišla zbog ekonomskog momenta. Otišla je zbog toga što imamo neuređenu državu, što u našoj zemlji vladaju stranke, a ne institucije, zato što imamo najveći stepen korupcije i zato što nijedan od tih ljudi ovde nije mogao da pronađe posao bez odgovarajuće stranačke knjižice. To je razlog zašto ljudi idu u inostranstvo, a razlog zašto su se vratili u vreme pandemije je upravo drugačiji. Ne zato što su požurili zbog zdravstvenog osiguranja, nego zato što su tamo radili na crno i u to vreme nisu mogli da ostanu u zemljama zapadne Evrope, odnosno Evropske unije. Gospodine Stamatoviću. Mi Srbi nekako kroz istoriju težim putem uvek krenemo i ne izvlačimo pouke na vreme. Nama je, nažalost, ova pandemija i koronavirus pokazao gde treba da bude naš put. Ja mislim da budućnost Srbije jeste na istoku, a ne na zapadu i to će ovo vreme pokazati sada kada budu ove
zemlje Evropske unije koje su ekonomski bogatije i štite svoje nacionalne interese, budu zatvarale granice i ograničavali neka prava i kretanje građana Srbije, i to će sigurno dodatno biti veliki problem i Srbiju opterećuje još jedan problem o kome se ovde malo govori, i to je nekontrolisan ulazak migranata. Jer ove ostale zemlje koriste svoje mogućnosti, svoje ustave i sigurno se brane od toga, pa i evo Mađarska, znači decidno stoji, zatvara granice, i ostale ove skandinavske zemlje će se boriti protiv toga. Mi ćemo dodatno imati to opterećenje još i zbog migranata. Dakle, treba li da postoji kriterijum po kome se ulazi u Srbiju u sadašnjim uslovima? Čini mi se da smo se složili da sigurno zdravstveni kriterijum kao elementarni standard treba da postoji, i mi zapravo treba da se držimo toga, i naši stručnjaci o tome dnevno informišu i govore. Ali pored toga moramo se vratiti životu. Povratak životu podrazumeva povratak svim ekonomskim tokovima i razvoj. Ono što jeste važno u narednom periodu, to je da napravimo što manji jaz, odnosno da umanjimo jaz između onih koji jesu još uvek ugroženi i onih koji puno imaju. Da. Pa prvo, ovde se o ljudima, o našim ljudima koji govore o inostranstvu, govori kao nekim ljudima koji su uljezi u tim zemljama i sad ih je neko isterao kada se desila kriza. Ti ljudi su tamo, odlaze i rade zbog toga što uglavnom domaće stanovništvo u mnogim situacijama ne želi da radi te poslove. Oni su dragoceni tim zemljama, nisu uljezi u tim zemljama. I pokrenuta je još jedna vrlo važna tema na koju moram da reagujem, to je tema migranata. Ova zemlja je otvorena, široka zemlja bila u najvećem delu svoje istorije. Mnogi naši ljudi su propatili u istoriji. Nemojmo da biramo taj put gde smo mi zatvoreni prema drugima, naravno vodeći računa o tome da se zaštiti bezbednost naših građana. Hvala. Kao što sam spomenula, izolacija ne, zatvorenost ne. Znači, neophodno je nastaviti sa životom, otvoriti granice, ali prelaza granica samo uz važeće dokumente. Znači, i za sve. Znači, a ne za migrante, slobodno kretanje. I neophodno je razmišljati o građanima, da se njihov svakodnevni život i njihova prava zaštite. I, naravno, razlozi zbog čega saradnja između zemalja, najpre ekonomska saradnja, turizam. Pre svega, imali smo jednu apsurdnu situaciju da je u početku epidemije koronavirusa bila svojevrsna hajka na ljude koji dolaze iz inostranstva, Srbe koji radi u inostranstvu i šalju doznake u našu zemlju, što je jedan od realnih izvora prihoda u Srbiji. U isto vreme, mi ne znamo koliko migranata ulazi u Srbiju, kuda su oni došli i gde oni nameravaju da idu, a u isto vreme ti ljudi ne prolaze ni karantin, niti idu da se testiraju na koronu. Dakle, steče se utisak da je važnije bilo položaj migranata od položaja srpskih građana. Ja ne smatram da mi treba da progonimo migrante, mi treba njima da pomognemo, da ih sprovedemo do granica Srbije i Evropske unije, jer to je ono tamo gde oni žele da idu. Krevatoviću. Ja ću se vratiti ponovo na stranačko zapošljavanje, odnosno na razlog odliva stanovništva iz Srbije. Kraljevačka bolnica je u vreme pandemije imala tri pneumoftiziologa, odnosno dva pneumoftiziologa i jednog pulmologa. Za poslednjih 8 godina tamo nije primljen ni jedan lekar zbog toga što ima zabranu zapošljavanja i zbog toga što nije bio politički podoban. Svi ti ljudi su zbog svog dostojanstva i želje da ne budu deo nekog autobusa ili mitinga završili u Evropskoj uniji. Program Zdrave Srbije i preporuka našoj vladi da iskoristi ove komparativne prednosti države Srbije u ovom trenutku, jer mi imamo sigurno te unutrašnje potencijale koje možemo da predstavimo celom svetu, i na tome treba raditi. To je turizam, poljoprivreda, stočarstvo, i to je nešto što će trebati u ovom budućem periodu, što se videlo sad u ovo vreme korone. Zdrav život, zdrava ekonomija, zdravo razmišljanje, zdravi mediji i zdrava Srbija da pobedi. Da zaključimo, samo nisam siguran da smo čuli baš najjasnije koji bi to kriterijum bio, ako uopšte treba da ga imamo za ulazak u zemlju? Dakle, bezbednost i zdravlje naših građana i kontrola svih sumnjivih na bolest zapravo treba da bude na najvišem mogućem nivou, a u skladu sa poznatim i preporukama o kojima smo svi poprilično informisani. I naravno, to rade odgovarajuće i sanitarne službe i sanitarni inspektori, i mislim da smo taj segment vrlo korektno već napravili. A kad naši ljudi treba da odlaze u druge zemlje, onda zahteve za te kriterijume postavljaju te zemlje.
gospodine Đurić? Ja mislim da su makar neki od nas bili prilično precizni. Dakle, medicinski razlozi, odnosno medicinska provera, pouzdanje u saradnju sa tim državama. Mi imamo odličnu saradnju sa praktično svim evropskim državama. One imaju svoje evidencije i svoje statistike. Na osnovu toga donose mere na svojoj teritoriji i ljudi koji dolaze sa tih teritorija su pod tom vrstom režima. Dakle, u tom smislu su sigurni za Srbiju. Jedna rečenica na kraju. Ljudi u Srbiji su dovoljno razumni. Oni znaju kada, gde i na koji način hoće da odu na odmor. Ne treba mi da im propisujemo da li će ići na planinu ili na more. Gospođo Kovač. Opet bi se vratila na primer Srbije i Mađarske. Kada je vlada Republike Srbije donela odluku da će otvoriti svoje granice, za nekoliko dana smo mi, gospodin Ištvan Pastor je pokušao da odigra ulogu koju inače igram, ulogu mosta između Mađarske i Srbije, koja je izuzetno značajna, i signalizirala ka Mađarskoj da bi ona mogla da razmisli o reciprocitetnim merama. A kriterijum je život, svakodnevni problemi građana koji su na ovaj način rešeni. Naravno, moramo voditi računa i o zdravlju. Ja bih pre svega volao da se Republika Srbija ugleda baš na Mađarsku po pitanju rešavanja migrantskog pitanja. A što se tiče zemalja u regionu, neke odluke koje su donešene su političke prirode, kao što je to odluka režima u Podgorici. U Crnoj Gori već mesecima traje progon srpskog naroda i Srpske pravoslavne crkve. To nema veze sa epidemijom i zdravstvenom situacijom. Republika Srbija treba time ozbiljnije da se bavi, da to pitanje prenese, odnosno da postavi u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i da se raspravlja o položaju srpskog naroda koji danas živi u Crnoj Gori. Hvala, gospodine Matoviću. Način prelaska granice, izlaska ili ulaska u zemlju ne treba da bude ni u jednom delu političko pitanje. To je isključivo pitanje struke, a struka poznaje, ima uputstva, daje uputstva i ima jasne procedure u takvim situacijama. Tačno se zna kolike je snage virus trenutno, da li postoji opasnost, postoje mere, kako se prelazi granični prelaz, gde se vrši dezinfekcija itd. Nema mesta mešanja politike u takva pitanja. Gospodine Stamatović. U svetu više ništa neće biti isto, pa ni kretanje veće grupe ljudi sa jednog mesta na drugo ili boravak veće grupe ljudi u nekom zatvorenom prostoru. To se odnosi na hotelijere, na aviokompanije, na prevoznike i mislim da ovde struka mora da konsultuje sada i privredu i ekonomiju i da se nađe najbolje rešenje za Srbiju kako bi prevazišli ovu krizu, da ne bi došli znači, u ekonomske probleme vrlo brzo. I mislim da ovde stvarno treba sada napraviti to neko političko jedinstvo i doneti prave odluke. Hvala, hvala učesnicima debate, hvala svima koji su nas pratili. Sledeća debata je 4. juna u 21 sat na ovom istom programu. Učesnike ćemo najaviti najmanje 24 sata pre debate. Želimo vam prijatno veče uz program RTS-a.